Tako da povoleo bih da popričam o tvom pojavljivanju u seriji Popadija. Videli smo te na malim ekranima po prvi put, ostvario se ulozi glumca, jest da je to bila jedna mala epizodna uloga, ali stvarno si ostavio dosta veliki utisak, gomila ljudi je meni poslalo screenshot sa TV-a kao ja vidi Teša glumi to, pa kaži mi kako je došlo do toga, otkud ti na malim ekranima, otkud ti u seriji Popadija? Pa kontaktirao me producent serije i izrazio želju da glumim tu. Izvorno je trebalo da igram viđeniju ulogu, ali ja nisam mogao zbog nekih privatnih poslovnih obaveza, jer je trebalo nešto da putujem, a posle se to ispostavilo se da nisam otputovao tamo gde sam trebao da idem poslovno. I onda mi je rekao, dobro, pošto vremenski nisi mogao u ulogu jer si trebao da putuješ pa si otkazao, evo ti jedna sporedna mala uloga, čisto reda radi. I onda sam dobio tu ulogu, ja pravo ti kažem, nisam ni znao koja je uloga dok nisam došao na set. Kad sam došao na set, ja pročitam, gledam dijalog i kažem, a brate, šta sam... A onda kažem, a to je to, idem, ajde, šta sad, ljudi će skapirati da se zezam i na svoj račun. Pa jeste, tako je serija. Ma da, nijedna uloga nije loša, loši su ljudi i glumci, šta sad. Tako da sam vrlo rado to odradio i to je to. Pojavit ću se još, neću da otkrivam, naravno, jer je to deo priče da ne treba otkrivati, ali bit će me još u nastavku nekih scena, ali ništa ne smem da otkrivam, ali drago je da se ljudima svidjelo. Odlično, znači za ljudi koji nisu ispratili, ti se tu pojavio kao vodoinstalater i došao si da otpušiš jedan WC. Znači nisi ništa znao pre toga, samo si, što se kaže, banuo na set, dali su ti onaj za otpušivanje šolje i kao evo Tešo glumi. Ne, kad si na snimanju ti čekaš 3-4 sata da dođe tvoja uloga, nije bukvalno ono, ali za vreme tih 3-4 sata dok čekaš, meni daju ištampan tekst, a oni mene pitali jesi pročitao tekst, ja kažem, no, pročitao sam opet. Ono, meni daju tekst, ja gledam, moj brate, šta je ovo, ali nema veze, idem, ajde, to je to. I koliko ti je trebalo da snimiš tu scenu? Kako si se snašao pred kamerom? Jesi imao tremu, neku nervozu? To je kratka scena od 30 sekundi, nemam tremu zato što sam navikao. Ja sam ono godinama pred kamerama i samim time ono nemam tremu pred kamerama. To je jedna od stvari koje se naučiš kad voziš toliko emisija. A najteži deo je u stvari da zapamtiš tekst. Jer to je jedna umetnost koju glumci znaju i to je to otprilike. I kako si se snašao, da kažem, u toj ulozi vodoinstalatera, onako baš u neku nezgodnu situaciju stavili za prvu ulogu? Nije sada uloga neka za Oscara, pa da ono, sam trebao da glumim ne znam šta, ono. Manje više dođeš, samo budeš prirodan, izignorišeš kameru. Jako je bitno i kad ste u podcastu ili kad glumite ili bilo šta da ne gledate kameru, da. Jer ti kad imaš svest o kameri, tebi to u stvari stvara tremu i zbunjuje ti, to ti je to. Kako si se snašao sa južnjačkim akcentom? Dosta si ga fino skinuo. Taj deo je bio težak, ali imao sam lektora, ne lektora, ima jedan čovek koji ti vežba to sa tobom i koji ti tačno zaokruži rečenice koje trebaš da akcentuješ i objasni ti kako trebaš da ih akcentuješ, na koji način. I to je u stvari malo teže, ali ti to pred snimanje izvežbaš sa njim i ništa, sve bude u principu okej. Dosta se fino snašao, mada vidim da recimo dosta glumaca tamo stvarno koji glume tu, nije im baš legao taj akcenat nekako malo. Ja, ali dobro, nešto je faktor. Faktor je, to je specifičan akcenat, to čak nije ni akcenat juga Srbije, Vranja i Leskovca, nego to je kruševljanski govor tamo kao Brusu, kako pomijem. Njih popularno nazivaju čarapani. Jeste, i onda zašto je specifičan govor, trebaš malo kao da imaš akcenat, ali ne možeš previše, jer ako ideš na previše, ispašće neki jug, Leskovac, to nije to, tako da ga je malo teško pogoditi, naravno ako ti nisi rodom iz tog kraja, kao što ja nisam, recimo ovi iz Geto Kruševac, oni su rodom iz tog kraja, oni su glumili u toj seriji i oni su original to govorili, zato što je to njihov akcenat, ono. Ali u principu jeste, malo je teže ono, naučiti za dužu liniju, ja sam imao par linija teksta, pa sam mogao nekako da pred snimanje naučim, ali znaš, to je sve gluma. Jesi video njih, jesi komunicirao sa ekipom, ja mislim da su oni jedni od scenarista, oni su pisali valjda neke scene. Jeste, to snimanje tih par scena je trebalo nešto 3-4 dana, 5, ne znam ja koliko. U principu za tiju scenu od 30 sekundi ti si pola dana na snimanju, dođeš ujutru, vrati se u 4 popodne za 30 sekundi, jer koja je fora, ono, ne mogu oni dovedu te, pa ne mogu oni da dovode svakog ono u isto vreme, nego vas kolektivno dovedu, onda ne znaju ni kad će to biti snimano, snima se tad do tad i ti sediš tamo, pričaš sa glumcima i čekaš svoj red, to ti to u principu,
Tako da sam imao prilike tu da pričam sa njima, oni su sjajni momci i sve najbolje njima. Koga si upoznao tamo od glumaca, sa kim si malo iskomunicirao i to? A upoznao sam onu glavnu glumicu, upoznao sam ovog što glumi sveštenika i upoznao sam ovo iz Geto Kruševac, to je otprilike to. Jesi pratio njih momke ranije, oni su dosta popularni na Instagramu, imaju baš interesantne klipove. Vidim da su gostovali na Balkan Infu, nisam toliko ispratio, ali vidim da su jako popularni i da imaju tu neku autentičnu duhovitost, znam da radi i neke stand-upe, predstave i to, i ja to pozdravljam, naravno.